ako budu glasali građani Srbije da ja vodim jutarnji program bez odeće, odnosno gola, da ti kažem, ja ću im ispuniti želju. Evo, otvoreno to kažem, ispunit ću im želju. Ja ću biti ta prva koja je to uradila u istoriji srpskog novinarstva, jer i gola da vodim jutarnji, narod mi veruje. A nekome ko se zakopča do grla, oni se mučenice trude, pozakopčavaše se, preobukli se 500 puta, daj do grla, daj ispod grla, opet manji šer, opet im narod ne veruje. Znači, nije do odeće, do osobe. Do osobe je. Znači, ti možeš da budeš kako god hoćeš obučen, ako si kurva i ako ne umeš da radiš svoj posao, džabe ti odeća.